Pozdrav za sve gledalce, naravno, koji nas gledaju u ovom trenutku. Vreme je za Zvezde Granda specijal. Evo, na početku samo da vam kažem i ko su prijatelji emisije. Goste ste već videli sinoć u Zvezdama Granda. Tako da, evo, idemo da vidimo i ko su naši sponzori. Prijatelji emisije Vitali su venogled za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčevi i obnavlja popucale kapilare. Zatim NTV Plus, bilo gde u svetu, gledajte preko 200 XU kanala 7 dana unazad na 6 uređaja u okviru samo jedne pretplate. NTV Plus, samo original. Prijatelji emisije Vitali su Sportscreen koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozilom, baga, išijasa i sportske povrede. Sportscreen sadrži mešavinu prirodnih energetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju ubrzavaju cirkulaciju. A tu su i goji sokovi sa goji bobicama sa Himalaja, goji jabuka i goji malina. Budi prirodan, budi srećan. Goji sa nama i Jumis Niš koji poručuje. Jumis supe nisu skupe i mogu svuda se kupe. Prijatelj vaše kuhinje, Jumis Niš. Prijatelj emisije Namešten Umanović koji opremio naš studio i salona namešta koji se nalazi u shopping centru Betex u Beogradu na Banovom brdu. Njihova poruka je sa nama su lepši snovi i naravno uvek sa nama hirurgija, dr. Đoković, zdravlje i lepota. Idemo na kratak marketing pa se vraćamo u studio. Dragi gledalci, ponovo u velikom Grandovom studiju. Sinoć ste već videli ko su naši gosti, pa evo i zvanično da ih predstavimo. Sa moje leve strane, Mina Kostić i Jay. A sa moje desne strane, ubitačan tandem, Đani i Darko Lazić. Jay nam nije bio ovde već, ja ne znam, sigurno jedno 5, 6, 7 godina. Ali tu je neka 4. 4 godine, je li tako? Od prilike. Ali ja se uvek radujem, Jay, kad te vidim u ovom studiju. Toliko puta si bio, pa oni festivali Grandovi, pa razne nagrade, divni hitovi, lepe pesme. I si dobar? Hvala Bogu. Pa dobro, ima i razloga što nisam ih dolazio, mislim dolazio. Nisi ni snimao nešto na... Nisam snimao, pa smo imali, da ne pričam sad, ja sam imao operaciju čuke, znaš. Znam sve. A kako se zdravstveno sad, jesi dobar? Hvala Bogu, superička sad sam. Da, da. Pa onda malo marina, pa koća piše, pa futa i tako se to odužilo. Odlično. A hvala Bogu, svi su dobro. Mina. Duet sa Jayom. Ja sam uspela da ga nagovorim, pozvala sam ga, to jest, na nagovor Raleta, Gorana Ratkovića Raleta. Da bi najbolje bilo da to Jay opeva, sam ga samo pozvala, poslala mu pesmu, obe ručke prihvatio, pitali su me svi kako sam uspela, pa on mene ne možeš da odbije, tako? Naravno. Pa vidi, nije sad da pokolimo i Raleta tu, izvini, molim. Pa naravno, uvek. Pa da pokolimo i Raleta tu. Pa tu naša ekipa, Grand, Rale. To je stara ekipa. Kako? Pa ne. Dobro, ajde malo da vidimo ovu drugu stranu ovde, da. Đani nam je već bio u nekoj od emisija, ali povod naravno je njegov veliki solistički koncert, prvi u Beogradskoj areni. Pričat ćemo naravno o tome. Đani, zdravo. Kako idu pripreme i to sve? Sve ide kako treba. Hvala Bogu, sve super, pri kraju sve. Da, sad možemo i da kažemo i gosti ko će biti, jel tako? Ali to ćemo u toku emisije da pričamo. I neko koga zaista dugo nismo videli u ovom studiju, a koji je ovde napravio svoju karijeru, Darko Lazić. Bravo, Darko. Moram samo da kažem, pre emisije, zaista kad je Darko ušao unutra, je bio veliki aplauz i da je stvarno i naši gledalci, svi su se zaželjeli, Darko, tebe. I hvala Bogu, ono što se kaže, da oporavak ide kako treba. Ide, hvala Bogu, krenulo je kako treba za sad i... Hoću da kažem da sam vas utra gledao u emisiji Amidži Show. Jedna dobra emisija. Jedan pozdrav za mog druga Amidžića, koji je napravio jednu lepu emisiju. I... Iako smo vas bili zakazali i ranije, ali nema veze. Sve je ovo u cilju jednog marketinga, promocije, lepih emisija i tako dalje. Međutim, ono jedna stvar koja nas sve spaja ovde, koji smo u studiju, to je događaj koji se desio pre 7 dana. Znate da naša emisija nije išla Zvezde Granda specijal. Kad je u pitanju zaista ova nesreća,
tragična smrt Šabana Šaulića. Mi ćemo danas da pričamo i o tome, naravno, zašto? Zato što svi četvoro bili ste veliki Šabanovi prijatelji. Da. Je li tako? Jeste. Da. Ono što bih želeo u ovoj emisiji posebno da istaknem, to je da vidimo koji su sve to hitovi koje Šaban pevao i šta je on ostavio sve iza sebe. Naravno, to je toliko puno pesama da jednostavno trebalo bi nam dve emisije da sve to ispratimo i da sve to prikažemo. Ali mi smo onako u neka tri segmenta složili one njegove najveće hitove koje ćemo pamtiti, koje će se pevati i koje vi u ostalom i pevate na vašim nastupima. Pa ajde da krenemo, evo da vidimo prvi prilog. Znači, uzeli smo kratke refrene i da vidimo koji su to hitovi čoveka koji će živeti ne samo dok smo mi živi, nego verujem i mnogo, mnogo generacija posle nas. Ne plači dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći po pomoći. Čovjek živ, kao da je tu među nama, kao da ne mogu da prihvatim sve to što se desilo, ali
jednostavno njega nema, ove pesme žive i vidjet ćete, dragi gledalci, još dva ovaka priloga da vidite koliko je to hitova, koliko je to pesama, koliko je to zaista jedan opus čime je zadužio ne samo nas ovde u Grandu, nego mislim celu estradu, naciju, ex-Jugoslaviju, evo tako da kažem. Džani, ti si ga dobro poznao, ti si se s njim... 25 godina, bukvalno kao klinac kad sam došao s Kosova, upoznao ga i radio sa njim. Maltene, mesečno smo bili najmanje po 10-15 dana zajedno. Da. Što na tezgama, što ovako i privatno sedeli i družili se, stvarno... Da. Neko koga je mnogo voleo, voleo je Džeja, ja to znam. Mislim, kad sam pričao s njim, on je stvarno mnogo lepo pričao o tebi. Nekako uvek je, sećam se i pre 20-30 godina kad si se Džej pojavio, kad sam pričao sa Šabanom. Džej! Pa Džej je lutka naša. A ja sam njemu još pre toga bio baš simpatičan. Tamo se zvala kafana pored, na Dorčelu, pored Arkade. On je tu dolazio sa Radetom Vučkovićem. Jeste. I onda smo tu jako klinac. Ti si klinac bio? Pa klinac je bio. Pa dobro, tako. A da. Pa ja se sećam prvi put kad si otpevao pesmu Zar ja da ti brišem suze na Beogradskom mestu. Kad je Šabo rekao, ovaj mali, opasan. Mina, ti si ga isto dobro poznavala, je li tako? Ja ću morati da ustanem i da mu odam počast ovom prilikom. Da kažem da je bio veliki čovek, da mu se zahvalim na svemu. I da smo bili veliki prijatelji. Poslednji put je bio na mojoj promociji. Jako mi je teško i znam da je svima toliko teško kao i njegovoj porodici. Obično, kad su ovake situacije, izvini, odaje se minutom ćutanja. A mi ćemo svi sada da ustanemo i publika jednim aplauzom da pozdravimo velikog i najvećeg Šabana Štalića. Publiku. Da, evo, imamo i ovde neke priloge, evo, recimo Darko, Šaban je uvek meni govorio, Darko će biti moj naslednik. Evo jedna emisija u kojoj si ti bio zajedno sa Šabanom i sa Domićem. I Šaban mi je šapnuo, kaže, mali peva pa ubija. A da vidimo kako si pevao, on je sedeo pored tebe. Isto kao nekad hrast o listo stav. Gledam Ptica uči mladunce da lete. Siromašni besmo, otac ja i majka. Kad sam kraj njih rasto, ko jedino dete. Lepi dani mog detinjstva, malo hleba, a gladan me ne osta. Znam šta znači nema, a ti ko za tako. I sve što sad ima, dosta.
ono što je interesantno, reći ću jednu stvar koju Šaba najviše voleo, a to je kad mu je slava i kad su neka privatna veselja, najviše vole da mu peva Đani i Aleksandar Prijević. Znaš to? Pa, ja sam između ostalih. Naravno i neki drugi. Ali znam da je tebe voleo i da je nekako uvek voleo da mu pevaš na tim. On je uvek, ono, baš zbog toga što smo ceo život zajedno i onog, mali, ajde ono moj, znaš, nemoj se folira. Ja uvek pa, šta je voleo? Šta je voleo da mu pevaš? Pa, Đerdane moje, Đerdane najviše voleo. Ti crna ženo, ajde, one dvojkice, ono to voleo. Imamo jedan onako slabiji snimak, ali se vidi to. Ajde. Čuje se pesma stara, sad je neko drugi sluša, ti si me snašla, a ne neće mi duša, a gde će ti duša? Sitne sate bilo. A, bili smo veseli ceo život, ono, baš smo volili, baš bojemski da živimo i da sedemo, popijemo po pivce tu, malo, jeste, lagano. Ono, sećam se kada je bila moja slava, on je tad prvi put čuo pesmu Kad sam pošao cveto, pošto to pesma dole Makedonija, Kosovo. Da. Jao, mali, što mi sviđa ova pesma, molim te reči, on je celu slavu, samo cveta. Dobro, šta da radimo, život ide dalje. Tu smo, radimo ovaj naš posao, sećamo se na njega. Jay i Mina imaju novi duet, ali ovo nije prvi duet koji ste snimili, je li tako? Da. Ima pesma koja je jako popularna i koja je onako baš zaživjela. I moram da kažem i da se ovde u Zvezdama Granda pevala, što je interesantno. Slavija, je li tako? Slavija, da. Evo jedan snimak od pre, sad ću da vam kažem, od pre 8 godina. Nemamo mi snimke. Ti, Jay... I ona je jedna zvezdica Granda. Devojčica jedna, da. To je super, ajde da pogledamo to. Bude upola kao ova Slavija, bit će super. A bit će sigurno, odlično. Ali mi idemo naravno dalje, imamo puno noviteta, idemo s našom emisijom i pozivamo Miju Borisavljević. Miju Borisavljević, koja, boga mi, iz godine u godinu, Mija, svaka čast, moram da ti uputim jedan aplauz. Ovo je koja pesma već koju predstavljamo? Ovo je treća pesma s albuma, ali nismo još ni do pola došli. Ni do pola? Da. Koliko imaš novih pesama? Još 5 novih. Pa znači ti si uradila svih 8 pesama. Jeste, sve je gotovo i sve je spremno, ali ja ću to polako jednu po jednu. Odlučila sam da neću sve. Tako i treba. Tako i treba. Pesma se zove kako? Ova pesma se zove Ave Cezare. Ave Cezare? Jeste. Dobro, ko je radio? Vuksan Bilanović je radio tekst, a aranžman i kompoziciju Bojan Grujić. Bojan Grujić, pa to čekam prvo da kažeš. Bojan Grujić, to mora, tako je. Koliko ti je Bojan uradio pesama do sada? Pa... U stvari od ovih 8 pesama? 7. 7? Od ovih 8 koje će izaći na album 7. Sve ostaje u porodici. Jeste, ne dam ništa. Ave Cezare i Mija Borisavljević. Hvala. Car si Ave Cezare, opet su ti noći besane. Ljube te neke neznane, a meni su ruke vezane. I koji uvek nisam svoja, kad u gradu sretnem te. Da me hvata paranoja, zašto već ne prestane. Čista
tebi provod nikad ne staje. Nijednoj se ne predaješ, takvi kao ti ne ostare. I koji uvek nisam svoja, kad u gradu sretnem te. Pa me hvata paranoja, zašto već ne prestane. Samo tebe baš nisam čista. Samo je bitno da gori. U svakom klubu priča je ista. Zoveš peti šampanjac, ko neki playboy iz Beverly Hillsa. Tebi je sve da izvoli. U separe u modna je pista. U mene gleda njih 300. Ja samo tebe baš nisam čista. Bravo Mija, još jedan veliki aplauz za našu Miju Borisavljević. Da. Darko, pošto ova emisija ide na svim nacionalnim televizijama u svim državama u regiji, nešto si utorak pričao i tako dalje, objašnjavao si, ali lepo bi bilo da ponoviš tvoje zdravstveno stanje. Kako se sada osjećaš, kako ide oporavak? Pa trenutno se osjećam mnogo dobro. Dobro. Mada, postoje dani kad sam malo kilav, kad me bole noge. Danas, na svu sreću, ne. Danas sam dobro. Palio sam ti. Tu mi je čale, pa je dobro. Ide, hvala Bogu, sve na bolje. Još uvijek sam u banji do daljnjeg. Oporavak će trajati, ja se nadam, do jula, da ću u julu stati ponovo na scenu i da zapevam. Iskreno se nadam. A sve ostalo će vidjeti polako. Tako je. Dobro, je još jedan aplauz za našeg Dareta. Sad ćemo, Darko, da pustimo jedan snimak. To je otprilike bilo pre, ima jedno 4-5 godina. Ti i Šaban ste ovde pevali na izmenično nadpevavanje. Evo da vidimo... Za festival, posle festivala. Pa mi... Da, posle festivala. Posle festivala. Ajde da vidimo, pesma Žal. Kad me put nanese opet u njen grad, znam da neću biti kao nekad mlad. Ali evo sad se kune, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se napre i posle nje, na mlade godine i žal što ostade. Srce moje deli se napre i posle nje, na mlade godine i žal što ostade. I žal što ostade.
Ja samo moram da kažem da je ovo jedna lepa uspomena, zaista. Baš jedna lepa uspomena. Da. Inače, da vam kažemo da smo uradili ankete o vama svima. Da vidimo šta narod kaže za vas. Gotovo ovi na pijaci, to je najinteresantnije. Pa da vidimo, recimo, šta narod kaže za Džeja. Ajde. U filmu Koje pevačice je Džej bio gost. Lepa Brena i hajde da se volimo. Pa sa Brenom. Lepe Brene, hajde da se volimo. Lepe Brene, mislim. Šta, Džej bio u tom filmu? To sam gledao. Mislim, bio sam dete, neće. Šta je Džejev najveći porok? Kocka i alkohol. Pa muzika, šta? On najviše voli muziku. Sad jedino ko nije da pije alkohol. Kocka? Šta može da mu bude porok žene? Cirka. Alkohol voli. Otko znam. Žene, alkohol, cigarete, sve ostalo. Koja vam je omiljena pesma? Nijedna. Ne, meni nijedna. Ja sam pozaboravljala, pravo da vam kažem njegove pesme. Ima ih ono. Ne mogu sad da sjetim, ali znam. Sunce ljubavi, recimo. Ona, kako se zove? O Džeju. Da, pao mi na oči. Koja? Mrak, pao mi na oči. Nedelja. Ne, Džeja obožava. Nedelja. Sa kojim pevačem Džejova ćerka ima dete? E, to ne znam. To stvarno ne znam. Ovo je Adil, kako je, Mahmutović, ne znam tačno prezime, mislim da je tako. Adil. Ju, Bože, koliko znam. Fadil, Adil. Adil. Da, Filo, ne znam ni da ima ćerku. Mutović. Žel, koji ti je najveći porok? Ako smeš da kažeš. Što ono, ranije, nešto su rekli, bude su pravom. Žene, kocka, alkohol, cigare. Jel pušiš i dalje? Ali smanjio sam mnogo i alkohol isto, ne smije zbog čuke. Da. Ne kocka više, to je najgori porok. Ali moram ti kažem, ovaj duet sa Minom koji ćemo kasnije čuti. Dobro si otpeo, Rale te dobro, ono, a? Maltretirao te debelo. Pa, Boga mi mogu ti reći da jest, ali ja sam njega. A i ti njega. Zato što zna da mogu više, onda... Super. Imamo ovako. Dobro, imamo sada jedan makedonsko-bosanski duet. Belma Karšić i Alen Hasanović. Evo, neka dođe ovamo. Završili su svoje takmičenje u Zvezdama Granda. Alen, stani ovde. Belma, zdravo. Zdravo. Zdravo, direktore. Vi ste dobro? Odlično. Super. Odlično, hvala. Dobro. Ponovit ćemo pesmu koju ste snimili pre jednu godinu i po dana, ili koliko je već bila pesma? Dok spava kako? Grad. Dok spava grad. Da. Ko je radio pesmu? Pesmu sam Dok spava grad. Da? Ja sam radio muziku, muziku i tekst, aranžman Dejan Movirovski. Super, divno. Belma Karšić, koja nam dolazi iz... Sarajeva. I Alen Hasanović, koji nam dolazi... Makedonije. Prilep. Tako. Tako je. Prilep i Sarajevo. Kakav spoj divan. Izvolite, deco. Jedan veliki aplauz za njih. Reci ko sam ja tebi sad, ljubavnik drugi ili brat, ili sve ovo igra je tvoja, hteo bih to da znam. Vatru pališ pa gasiš je, nadu daješ pa pokaješ se, i ništa više jesu mi nije, hajde odluči se. Tebe noćima pio, ne mogu više ni dan, istinu moram da znam. Iskrena uvijek sam bila i ništa nisam ti krila, i ne znam zašto to radiš, samo
hoćeš sve da nam pokvariš. Sa mnom imaš sve, zašto ne možeš, samo moja da ostaneš. Jer ozbiljne su veze, meni bez veze. Reci ko sam ja tebi sad, ljubavnik drugi. Nadu daješ pa pokaješ se i ništa više jasno mi nije, hajde odluči se. Od uvijek sam kakva ja, volim da koketiram, malo igram, vruće hladno, to me zabavlja. Uzmi ili ostavi, pravo sebe nudim ti, ako sa mnom sretan nisi, onda odlazi. Samo za sebe i želim, zavodiš sve osmehom, namjerno radiš mi to. Nije mi namjera bila, ali to viša je sila. Jasno je svima što želiš, ali teško ćeš mene da promijeniš. Sa mnom imaš sve, zašto ne možeš, samo moja da ostaneš. Jer ozbiljne su veze, meni bez veze. Reci ko sam ja tebi sad, ljubavnik drugi ili brat, ili sve ovo igra je tvoja, teo bih to da znam. Vatru pališ pa gasiš je, nadu daješ pa pokaješ se, i ništa više jasno mi nije, hajde odluči se. Odlično, još jedan aplauz za ovaj makedonsko-bosanski par. Velma Karšić, Alen Hasanović, hvala puno. Dobro je, idemo dalje. A, mi ćemo, Đani, da vidimo još neke hitove Šabana Šaulića, može? Naravno, uvek, ceo život. Za sva vremena. Tebe da zaboravim, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim. Da tebe volim, to samo znam. Ja nisam čovjek od kamena. Gordana. U me, brate, brige me prate. Gazi me život ko stari drum. Jednom je neko odavno rekao, Bog je na nebu, na zemlji kum. Ej, lepoto, nad lepoto, kad te vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Jedna lasta me čini proleće. Jedan svet uveli i tek sada kad se raste do smo, ja se pitam zašto smo se sreli. Pa zato čudi i budi dobra, znam da si opasna kao kobra. Žene su bile i ostale žene, a ja ti praštam jer voliš mene. Sunce moje,
srećo izgubljena. Lijepi dani mog djetinjstva, malo hleba, a gladan ne osta. Odlaziš, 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 ručiš mi sve, u srcu mom je polna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Mnoge od ovih pesama čuće se ovde na Zvezdama Granda. Čule su se, pevale su se masovno. A naši kandidati će ih sigurno pevati zato što ih vole ne samo u Srbiji, nego i u Bosni, i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, Hrvatskoj i tako dalje, i van granica. Prema tome, evo tu su i deo kandidata koji su sinoć prošli u Zvezdama Granda. Evo, nek se predstave, odavde ćemo. Krenemo, izvoli. Veliki pozdrav svima. Moje ime je Ahmed Orahovčić, imam 22 godine. Lepo kaže. Ahmed Orahovčić. Moje ime je Ahmed Orahovčić. Tako da te razumete. Imam 22 godine, dolazim iz Donjeg Vakufa, Bosna i Hercegovina i mentor mi je Marija Šerifović. Marija Šerifović, dobro. Dobro večer, lijep pozdrav svima. Moje ime je Almir Delić, dolazim iz Maglaja, Bosna i Hercegovina i moj mentor je gospodin Dragan Stojković, Bosanac. Izabro je dobro. Dobar dan, ja sam Melanie Durmić, 22 godine, iz Holandije. Mentor mi je Ana Bekuta. Ana Bekuta, dobro. Dobar dan svima, moje ime je Bojan Boda Davidović, ja sam iz Bora, imam 28 godina i mentor mi je, naravno, Jelena Karleuša. To ti je bio cilj, je li tako? Tako je. Da. Ajde, djece, dojmo, šta su to sve ne špegali, izvolite. Slučajno sam
dušo, razboleh se kad ih spazi. Ne prolazi više tuda, Sveta Julija ne pita. Stalno sanjam ja o njima. Mene oči sakrivaš. Da sretnija, što ti drugi usne ljubile. Sretnija, što se na mom mjestu budi. Nisam posna što, a tako sam te ludo volio. Samo daleko od mene ili nesretnija. Kad zavole te uspomene, nisam Bog zna što, a jednom sam te ludo volio. Odavno video te nisam, ne pitam čak ni gde si ti, ali samo ja znam svake noći kako fališ mi. Prva, druga, peta, samo su krevet grejale. Posle tebe sve su iste meni postale. Koliko sam ih ja do sad imao, svaku sam pistao, ni pola mi kotini su značile, a sve su mi dušu dale. Koliko sam u sada poljubio, da bih to shvatio, tvoj sam bio i ostao. Bravo. E, možete, muškarci, idite na mesto, samo Melanie nek ostane pored mene. Melanie, evo ti mikrofon, malo pričamo nas dvoje. Ti si iz? Iz Holandije. Tamo si završila školu, je li tako? Druga godina, fakultet, muzička akademija. Stvarno? Da. Pričaš holandski, naravno? Da. E, malo ćeš da popričaš sa Darkom. Ja, on je uvek neke rečenice ovde govorio, ja nikad nisam bio siguran da on... Sve nešto kratko. Da, nešto kratko. Daj malo konverzaciju da čujem. Pa ja da čestitam na holandskom, ako može to. Može, može. To je malo duže, onako. Ik wil je veel plezier wensen en veel geluk. Want je kan echt goed zingen. Echt waar, echt waar. En ik ben altijd bij. Dankjewel. Od srca. Poželjam se me sreće. Sad sam te sve naučio. Da, da, da. Pa nešto ga pitaj, nešto. Postavim da. Ja, het gaat wel een beetje beter. Beetje beter. Mooi, ik ben blij dat je weer... Dankjewel. ...weer gezond bent en... Ik word nog gezond. Je bent sterk, goed zo. Dankjewel. Oké. Okay. Ne znam šta su pričali, ali neko ko imam utisak da su simpatije obostrane. Da. Dobro, hvala puno. Melanie, možeš da ideš na mesto, šalim se, naravno. Dobro, da vidimo sada šta ćemo gledati u novoj emisiji. Nikad nije kasno, znate da prošle nedelje zbog poznatog događaja emisija nije išla. Mi smo skinuli specijal i nikad nije kasno, nije bilo naravno primereno. Ali evo, sad je nova emisija ovde na pragu, pa da vidimo šta ćemo gledati. Najbolja je, kaži svima jasno, najbolja je, kaži mare jasno. Emisija nikad nije kasno, emisija nikad nije kasno. Da mare nam je predsednik živija, mare nam je predsednik živija. Pa se žene po prestejđu i ja, pa se žene po prestejđu i ja. Znao sam, znao sam.
Bilo je mnogo bolje da je nismo čuli. Bilo je mnogo bolje da nismo čuli. Ovo je mnogo skupa. Meni je klecno lakat čim je došao, tako da, eto, to je moja ocena. A ja imam tebe, ako da te nema, dođeš pa nestaneš, ljubiš pa prestaneš, ej, to me boli. Mi volimo da kažemo to, samo malo fine šmirgle tu fali. Inače, potencijal je potpuno fenomenalan. Da. E, sad idemo na kviz. Mina i Jay, danas u ovoj emisiji protiv Đanija i Opa. Darka Lazića. Ne brini, Darko, ne pitamo ono kad je bila Kosovska bitka i jo, to sve. E, super, i ko je bio Barack Obama i ko? Tamo posla. I njegov djeca, i njegov djeca. Nekako muzički kviz, da vidimo kako razmišljate, da li se sećate nekih stvari i tako dalje. Pa idemo, ajmo, evo, na velikom ekranu možete da gledate ovde. Iza Jay, ovde gledaš na velikom ekranu. Prvo pitanje glasi. Duško Kuliš i Haris Džinović uvrstili su na svoje albume istu pesmu. Koju? Bez tebe je gorko vino, ti meni lažeš sve, hladno je u grimu. Po tri. Tiše. Da, samo napiši veliko slovo. Pronađi razlog. Tako. Da vidim, podignite šta ste napisali vi. Dva. Da. Tamo, tamo je kamera, vidiš ono što svetli. Znači, vi ste napisali tri, a Mina je napisala tri, iako je viknula odma tri. Pa zali su mi. Ne, vidite, ono što budete pričali između vas, to pa nije, jedni drugi ne čujete. Ja, ne čuje ni publika, ne čuje niko, samo televizijski gledalci. Pa te kada su uključeno sve. Znači, da vidimo, hladno je u grime, da vidim tačno. Evo, dva poena, odma... Kome je? Dva poena i za Minu i Džeja i za Darka Lazića i... Ej, čekaj da ja ovo sklonim ovamo. Ovo je Džani opasan. Da. Idemo sledeće pitanje, kaže ovako. Izbacite uljeza. Neko ne pripada ovoj četvorci po nečemu. Željko Joksimović, Hari Matahari, Dženna Lončarević i Dino Merlin. Po nečemu jedan ne pripada. Trojica pripada, jedan ne pripada. Ako pogodite onako što smo mi napisali, dobit ćete 4 poena, a ako nešto smislite drugačije, što mi nismo stavili, 1 poen. Znači, po nečemu jedan ne pripada ovoj četvorci. Pazite, Željko Joksimović, Hari Matahari, Dženna Lončarević, Dino Merlin. Da te pitam. Mogu misliti šta je Đanija. Bolje ne. Pa čuli su gledalci. Gledalci čuli sve što pričaš, da znaš. Ja Bože. Ajde, da vidim. Ajde, piši ti se. Ne znam ja šta Mina kaže? Mina kaže jedan, a vi kažete ništa. Gotovo, isteklo vam je vreme. Ne znam, stvarno. E, što Željko Joksimović, po čemu? Poveroispovest. To mi je Jay rekao. Poveroispovest. Ovo su muslimani, oni poslali. Pa to je i Jay rekao. Bravo, Jay. Ne, zaboravio sam da kažem. Znači, godišnje, nacionalna pripadnost i to ne uzimamo. Pa zato da ja sam pitao što ponadili. Ja ne. Da. Evo tačan odgovor. Pogledajte. Tačno, samo Dženna nikada nije nastupio na Euroviziji. Znači, ova trojica su bile, da. A ja ti kažem, Dženna ti ne. Šta? A ti si rekao zašto, šta? Prema tome nema ovde poena, idemo dalje. A, Dženna, kako je Dženna? Idemo dalje, kaže ovako, je li istina ili laž? Znači, napisat ćete istina ili laž. Dobro. Nemojte samo da ili ne. Feja Cedić nikada nije naučio note i svirao je samo na sluh. Feja Cedić, znate, naš trubač, možda najbolji svih vremena. Znači, nikada nije naučio note i svirao je samo na sluh. Da li je to istina ili je to laž? Pazite. Ja mislim da je istina. Ma istina. Feja Cedić, znate, Ja mislim. Dobro, Džani piše. Pazi, Džani je prezao. Evo, ja sam završila sale. Polako samo. Dobro, gospođo. Dobro, gospođo, podignite. Istina, a nemoj pre toga da oni vide šta si napisala, znaš. Nego, kad ja kažem sad, brate, pa nisam... Istina. Istina je, druže. Dobro, ajde da vidimo dalje. Istina. Pošto ste jedni i drugi pogodili, nećemo dati nikom poena, idemo dalje. Istina ili laž, evo šta kaže ovako. Dušan Svilar je 3 puta učestvovao na takmičenju za predstavnika naše zemlje na Euroviziji. Ne.
Pazite, Dušan Svilar je tri puta učestvovao na takmičenju za predstavnika naše zemlje na Euroviziji. Istina ili laž? Ja ne znam i ko je to. Dušan Svilar pobedio je Zvezdama Granda 2007. godine ispred Rade Manojlović i Dinče. Da vidimo, šta kažeš? Laž, a vi kažete... Istina. Laž. Tačan odgovor je laž. Dva puta na Beosongu 2013. i na Euroviziji 2018. Šta ste naučili od mene? Dobro, idemo dalje. Istina ili laž? Šaban Bajramović. Jay, znaš ko je Šaban Bajramović? Kako ne? Dobro, mislim, malo prekažem, pa ne mogu setim ko je Svilar, da. Je zbog ljubavi pobegao iz vojske i zbog toga služio trogodišnju kaznu na Golom otoku. Je to istina ili laž? Pazite, Šaban Bajramović je zbog ljubavi pobegao iz vojske. Znači, nije služio vojsku u Staroj Jugoslaviji. Zbog toga je služio trogodišnju kaznu na Golom otoku. Šta vi kažete? Istina? A vi kažete istina. Da vidim, napisali ste istina. A što si napisala istina? A jeste istina. Pa istina je zato što Jay zna bolje. A ti Jay znaš? Pa je on tandem. Vidi. Pa i meni priča. Čim je Goli otok, čim je ovo mjesto žene. Pa i meni priča isto, kad smo radili sad. Evo klinu. Ne, znam, mi smo to znali. Naravno. Pa znamo je i ti, bratski. Jeste, jeste. To je tačno tako bilo. Idemo dalje. Kaže ovako, koliko dueta imaju Alen Islamović i Indira Radić? Dva, tri ili četiri? Evo ga. Ajde sada. Da vidim. Dva, pa spusti bre, šta ti je? Izvinjam. Ali je brza život. Oni odmah vide od tebe i gotovo. Da. Ali oni su napisali isto vreme. Laka su pitanje. Dva dueta, kaže Džani. Dva dueta, kaže Mina i Jay. Tačan odgovor je tri. Imali smo, nismo znali, Lopov i Ljubav stara. Aha. Sada si Mina prešla, ako si gledao šta je Mina napisala. Džani. Šta? Šta, šta? Dvojku napisao. A, dobro. Znači, su nam bodovi ovdje. 2-2 za sada. Ne treba nam bodove kad isto pogodite. Idemo dalje, ajde. Ko peva ovu pesmu? Nema niko to da znaš. Ovaj život kao naš, što je njima pusti san, to je nama svaki dan. Hej. Tiho, nemojte publika, ovo neko da dobacuje. Tiho, samo stavlj, tako. Čuti, tišina. Tišina. Aha. Lepa Vrena. Podignite u isto vreme. Da vidim. Lepa Vrena. Stoja, stoja. Tačan odgovor je... To je pesma Evropa. Nema niko da sve znaš, ovaj život kao naš. Što je njima pusti san, to je ovde svaki dan. Neverovatno. Dobro. Idemo dalje. Ajmo da vidimo... Sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje kaže ovako. Jašar Ahmedovski rođen je u Srbiji, u Bosni i Hercegovini ili u Makedoniji? Dva poena. Da vidimo. Makedoniji. Ti si dobar sa Jašarom. Si dobar? Pričate vi. Koji ti si? Ja pričam, bre, to je moj kum. I ti isti. Ajde, podigni. Bosna, Makedonija. Tačan odgovor je Makedonija. Polažem ima brez od Krileta. Izvini, Džani. Neke pobedane, pa makin. Pa lažane. Ne, nije znao. Sad zna, sad se setio. Nego kad je pisao nije mogao se setiti. Sad sam ga pitao. Dobro. Ja sam to negdje čitao. Nije mi trebao Jašaru da znaš, ali dobro, nema veze. Idemo dalje. Kaže ovako. Ko je stariji? Saša Popović ili Marina Tucaković? Ovo nisam ni vidio kako su montirali ovo pitanje. E, ajde, Jay, pošto ti znaš i mene, znaš i Marinu. Marina. Sad, ajde da vidimo šta kaže. Ali Marina. Da vidimo šta kaže. Ali ovo... Šta kaže, dobro. Da vidim, stariji je Popović, vi kažete starija je Marina. Što ti misliš da sam ja stariji od Marina Tucaković? Dobro držiš, dobro se držiš. Čekaš više, stariji. Ne, ali interesuje me Džani da kaže. Čekaj, Džani me interesuje kaže. Pa, znam da si ovaj mlađi. Dobro, da imamo tačan odgovor. Ko je stariji? Stariji je... Ja sam 24. april 54. a Marina Tucaković je 4. novembar 53. Pa to za pola godine, eto, starija. Ali, ovog trenutka želim da pozdravim Marinu Tucaković, zaista najbolja, najveća, kad su tekstovi u pitanju. Nikada nije imala konkurenciju, ne u Srbiji, nego u Jugoslaviji. Nigde. Marina, puno zdravlja,
i sreće, naravno, sa ove scene. Dva po jedna moram da dam Džeju i Mini. Ali Mina je opasna, neverovatno. Pa što ću kad sam upućena? Ne, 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 ali da sam znao, teža pitanja bi mi stavili. Slobodno. Idemo dalje, da vidimo ovako. E, znači, prvi deo kviza je 6-2 za... Dinamo. Ne, za Džeja i za Minu. Da vidimo još malo hitova velikog Šabana Šaulića. Uvenut će za tebe. Sneg i opet snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg i opet snežana, onda kad smo se sreli. Ko lepije, ko lepije, vino i ostade utjehu, dajte mi utjehu za dušu slomljenu, za ranu na srcu, za ljubav nevjernu. Neka je, neka živi, neka živi život svoj, ako je sreć čini, ne moram da budem s njom. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Verni sluga što te moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice. Pitanje za sve vas. Šta mislite, da li je imao neko više hitova od Šabana Šaulića? Ne. Nema šanse. Ne, nikada. Nikada niko. Mislim, mnogi pevači su puno pesama snimali, ali i Šaban je naravno snimao puno pesama. Utjehu je snimio, to je prva pesma koju je snimio. Znate koje godine je snimio? 75. 69. A, izvinjujem.
1969. godine snimio Utjehu, ali je ovoliko hitova, evo, ko prati našu emisiju... Ti pakosna ženo isto, kad je to... Pa, kad je to bilo? Singlicu uradio 72. Bio sam pijanac, ti pakosna ženo. Da mu pevam, pusti me da nađem. Pa dobro, neke smo pesme, zaista, to je toliko hitova, to je toliko pesama, to je nešto neverovatno, zaista. Bojem. Da, tačno. Dobro, idemo naravno dalje sa našom emisijom i da vidimo, e, sad ćemo da vidimo što narod kaže za Darka Lazića. Da li Darko Lazić ima konkurenciju od pevača u Zvezdama Granda? Ima previše. Komu je konkurencija? Pa, sad ne znam, ali ima ih dosta. Pa tad dok je bio zdrav nije imao, a sad nemam pojma kako ga je stanje. Uvek svi imaju konkurencije, nema to šta. Tamar Gil. Ne znam, zaista, ali svi imaju konkurencije. Svi se generalno kroz taj posao estradni bore, ono, ko je alfa mužik i tako. Estradnih ličnosti imaš tamo dole, tako da tamo. Po koji put će postati otac? Drugi put. Pa drugi put. Po koji put? Ne znam, zaista, ja drugi ili treći sam, ne znam. Po drugi put. A ne znam to, valjda drugi put, nemam pojma. Da li će Darko promeniti neke navike posle saobraćajne nesreće koja mu se desila? Hoće, naravno. On se već promenio. Pa, generalno ne znam da li će se promeniti, ali iskreno mislim da hoće. Mislim, po njemu bi bilo bolje. Trebalo bi. Bilo bi mu pametno. Pa bolje bi mu bilo, ali inače neće se dobro provesti uopšte. Može ga snaći opet novi odes u kojem ne sneće izvući živu glavu. Koliko puta se ženio? Pa sad će drugi put. Što ja znam, dva put valjda. Što ja znam? Dva puta. Ne znam, ja mislim samo jednom, ja samo jednom. Pa tačnije, ne, zovu još nije oženjen, ali verili ste koliko sam čula. Jednom samo, sa Anom Sević. Odličan, fenomenalan, najbolji pevač. Pa kao pevač je dobar, a kao momak ne znam, to stvarno ne znam. Evo ti odgovori, Darko. Na koje pitanje, Sale? Pa na pitanje... Kakav sam, kao pevač ili kao momak? Ne, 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 ni jedno ni drugo, nego da li ćeš promeniti svoje navike posle svega ovog? Pa ja sam se već dosta promenio i radim još na tome. Svakako, jer kao što je dečko rekao, ja drugu šansu nemam i ovo je bilo za veliku... Uvek imaš šansu, da... možete to... Mi smo mačke sa devet života i ti. Nema to, devet života, ja sam imao, Bog me jednom pogledao i zaista ne želim drugi put da rizikujem za bilo šta. Da. Zdravlje me i na prvo mesto i svoj život. Da. A kaži mi, bravo. Da, bilo je pitanje koliko dece ima Darko Lazić, je li tako? Tako, imam ćerkicu Lorenu iz prvog braka i sad mi je drugo dete na putu. Sin. Ne, prvo Lorenu da pozdravimo. Prvo Lorenu, naravno. Lorena, da, veliki pozdrav. Da, Lorena, ona će sigurno da gleda. I Pilica. Tvoja devojka Marina, je li tako? Marina, jeste. Marina. Vi još niste... ti se još nisi ni razveo. Sad se razvodim, pa ću se polako venčati. Je li sporazumni razvod? Jeste, sve smo se dogovorili, sve ide kako treba. Ti i Ana ste u dobrim odnosima. S korektnim odnosima, pogotovo što se tiče Lorene, funkcionišemo odlično. Sve se dogovaramo, naša tema je dete, sve ostalo, niti se ja brinem o njenom životu, niti o mom. Ona vodi svoju politiku, ja svoju, to je to. Mislim da je to najpametnije. Gde si upoznao Marinu? Je li Marina ima neke veze sa pevanjem? Ne, nema Marina veze sa pevanjem. Marinu znam dugo, već ona je iz mog kraja, iz Pećina, sad tačnije. Znamo se dugo, bili smo drugari ranije, znamo se. Družili smo se, ali eto, posle Ane sve se slučajno izrešavalo. To jest, nije slučajno, ali eto. Da. Čuo sam kod Amidža si rekao da će ti se sin zvati Aleksej. Aleksej. Aleksej, to mi je neko lepo ime. Čekaj, kako ćete ga zvati? Sad non stop pičeš Aleksej. Biće Aleksa, dođimo. Aleksa, Aleksa. Aleksa. Pa, meni je to simpatično. Da, da, da. I lepo mi je ime Aleksej. Zvaćemo ga Zoki. Zvaćemo ga Zoki. Pa dobro, Alek ili Zoki ili šta ja znam. Pa to ćete sami vidjeti. Ma naravno. Možda se iskristališe neko ime. Potpuno 99. Džani. A da. Pa evo, moja čerka se zove Aleksandra. Najljepši ime. A znaš kako je svi zovu? Coka. Coka, pa dobro. A da. A nema nikakve veze sa tim. Džani, da ponovimo samo još jednom, dragi gledalci, evo, približava se i taj 8. mart. Prema tome, prvi solistički koncert Džanija
Ja se nadam da ćemo svi biti u areni, je li tako? Ako ne pevate za 8. marta, ne znam da li pevate. Ko ne peva, dobrodošao. Ko ne peva, dobrodošao, da. Pomenuo si i neke goste. Mislim, neko krije goste kao, pa posle kaže, neću kažem goste, ne ispadne da sam napunio arenu zbog gostu. Ja sam to već i rekao, vrati. Ali pošto si ti već toliko karata prodao u areni, sad može da kažeš slobodno. Baš tako. Sek Aleksić, Jana, Adrana Čekić i Peđa Medenica. Jer pazi, ja sam rekao, ako tebe neko ne voli, neće doći ni zbog njih, drugih gosta. Tako je. Ko mene voli, moje koncerti. Peo bi Darko, ali ne može. A neće biti spreman, nažalost. Ne može, pa mi mu zabranjujemo, nema teorije. U stvari, ne mi, nema doktoru. Ali sam zato gore u loži i gledam. Obavez. Hoćeš biti? To ne bih propustio ni za što na svijetu. A kaže mi, Darko, kako skilažu mi to? Pa, skilažu sam, ok, sam skinuo sam oko 25 kila, ali još radim na tome. Moram, zbog zdravlja, tako su mi lekari rekli, tako da polako, lagano. Ali mnogo lekova piješ i mnogo, mnogo stvari, tako da i onda i zato me to malo možda i nakon nadujem se samo od lekova, ali kad budem to izbacio, sve će to proći. Pun sam tečnosti, pun sam vode. Da, da. Mina, ajde da te pitam, šta radiš? Uopšte, radiš puno, nastupaš, gde si, šta si? Da, dugo sam odmarala, evo sad sam uradila ovu pesmu sa Jayom. Pre toga sam imala i s jednim bendom, Evolution. U proseku, sada sa Jayom. Danas je trebala da bude promocija jednog momka. I mene zove se Ako treba. Odložili smo, naravno, zbog Šabana. Biće, ne znam kad, sa Raletom ću videti. I ima još jedno iznenađenje. S jednim Grkom snimam grčku pesmu. Ja ću na srpskom, on će na grčkom pevati. Hoćemo ga vidjeti ovde? Da, naravno. Pa naravno, pa ti si naša pevačica. Ovde radimo spot. Ja spremam CD. Imam još jednu lepu svoju pesmu i mislim da je krajnje vreme da se vratim tamo gde sam stala. Tako je. Idemo dalje sa našom emisijom. Evo, imamo jedno iznenađenje i jednog gosta. Vrlo interesantnog i specifičnog. Evo, ja ću ga najaviti. Ivan Kurtić nam dolazi ovde u Zvezde Granda Specijal. Zdravo, Ivane. Dobro došao. Hvala puno. Da, kad pričaš, pričaj u mikrofon, molim te. Možda nisi bio u puno emisija, ali da kažemo, Ivan Kurtić je pobednik Pinkovih zvezda za 2014-15. Je li tako? U stvari, ti si prvi pobednik tog takmičenja. Da. Ali evo, prvi put si ovde u Grandu, dobrodošao. Još jednim velikim aplauzom ćemo te nagraditi. Hvala puno. Dolazio si na audicije iza Zvezde Granda, ali nekako nismo imali taj neki, nešto se dešavalo, verovatno. Tvoj brat je ovde kod nas u Grandu. Povod tvojeg gostovanja je manifestacija koja će se održati naravno u sredu i četvrtak, a to je Beovizija. Tako je, dva polufinala. Ti si kada? 20. Ti si u sredu? Ja sam 27. To je prvo polufinalo. 27. i 28. Da, da, da. Sreda i četvrtak. Dobro. Za tebe je uradio pesmu Goran Ratković Rale. Goran Ratković Rale, muziku, tekst Radenko Mitrović, aranžman Branislav Glušac. Mislim da je jako, jako dobar spoj. I drago mi je što sam sa njima baš uradio tu pesmu. Jel si prvi put radio sa Raletom? Prvi put radim sa njim i imam u planu da sarađujem i u budućnosti. Evo, ja ću ti reći nešto za Gorana Ratkovića Raleta. Kada sam otvorio Gram produkciju, ja mislim da je on od prvih 200 izdanja uradio 100 albuma za Grand. Za razne pevače, od Stoja, Jane i tako dalje. Da ne pričam ko je sve tu bio lepo, Brena, svi... Tako da si dobio jednog dobrog kompozitora, saradnika, jednog od najvećih koji postoji u ovom regionu. Pa ja tako mislim. Da. Još jednom, pesma s kojom ćeš se predstaviti na Beovizi zove se... Bela. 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 Bela, interesantno. Ajmo još jedan aplauz za Ivana da mu poželimo i sreću u sredu prvo polufinalu. Majka budi me, kaže, sine, svadba ti je. Kum je stigo i već traži da se pije. Ustaj, sine, znam ja da ti do života nije. Zna i majka danas, ej, kako ti je. Crvene su cipele, crveni Ferrari. A ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. E što nije, to je lice ispod njenog vela. Nema veze što bi bila postelja bela.
će ti decu, bit će verna tebi, volet će te sine ko što na nebi. A meni živote moj do života nije, ne zna majka danas, ej, kako mi je. Crvene su cipele, crveni Ferrari, a ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. E što nije tvoje lice ispod njenog vela, nema veze što bi bila postelja bela. A ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. Ek što nije tvoje lice ispod njenog vela, nema veze što bi bila postelja bela. Pa da ti kažem, Ivane, vrlo interesantna i neobična pesma. Mislim da ovakva pesma nije nikad bila na takmičenju za pesmu u Euroviziji, odnosno na Beoviziji. I želimo ti zaista puno sreće. Hvala od srca. Evo, još jednom pozdrav za Ivana Kurtića. Jay, vidi, tu je jedna žena koja je u anketi govorila kad su je pitali... Koju pesmu od Jay-a znate? Ona kaže, pa ja ne znam njenu pesmu. To je nemoguće da neko ne zna neku od tvojih pesama. Rekle, bravo, bravo. Da. Ali, da ti kažem, mnogi... Ali neko šapno. Da. Mnoga deca ovde, Zvezde, Granda, takmičari, kandidati, takmičili su se sa tvojim pesmama. Ja ne znam da li stigneš nekad da pogledaš Zvezde, Granda, jer ti subotom obično radiš. Ne, pogledam. Tako dalje. Ali ajde da vidimo neke kandidate koji su pevali tvoje pesme. Može? Možemo, ima onaj bre, nima ti, pa nema ti na stranu. Evo da vidimo. Sreda glava, a ni zrno mudrosti, šik da vidim ko će da me opavesti, da me ovo vreme prestiže. Bravo! Nedelja i svi ste tu, sve seća na sreću. Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Iz neku života boli kao danas bez svoga zilja. Sećanje na tebe jer na me na zlo stari moj nismo zajedno. Sam željam ustana tvojih. Trezan svati sprve, da sve su sam tebe bile kurve koji sam se stideo. Ni na istok, ni na zapad, na sebe ni jug. Nigde, nigde bez tebe se vrtim još u krug. Ja sam živim život koji moram i radim ono što ne treba. Kao svaka ostavena duša koja samo tugu sluša. Salosan Aca Lukas.
od originala. Ovo je isti Džej. Ovo je isti Džej. Nenad Milevski, ovaj se dečko zove, takmiče se u Zvezdama Granda i nije došao do kraja, ali mi smo ga zadržali u produkciji zato što je specifičan i... Boje imam, znači što mi boju. Pogodio ti je boju. U stvari nije ti on pogodio boju, on tako peva. Jednostavno, tako je rođen dečko i... I ovaj momak je super, bravo majstor. Da, da. Evo ga, Orakovčić. Da, da, da. Darko, da te pitam sad... Ti si šta? Folk pevač, narodni pevač. Narodni pevač, da. Ali nekako u posljednje vreme nisi nikada snimao neke svoje solo pesme. Nisi jedno 4-5 godina snimao. U posljednje vreme sve je bilo sa MC-evima. Da. I to je nešto što je prolazilo preko u dijaspori, na čega smo svi radili, jel tako? Da. Tako da sam to snimao, taj fazu. Dobro, ali mi očekujemo... Sad se vraćam, Sale, spremam ceo album, rekao sam ti, ceo album i to će biti nešto baš onako u mom fazonu, pravi narodnjački album. Sećaš se Korak do sna? Pa, u tom smeru idem sad. Da. Korak do sna, Čemu ovaj grad? Čemu ovaj grad, da. Idi drugome, 300 kafana. Evo, sinoć smo imali prilike da slušamo Almira Delića koji je pevao Čemu ovaj grad, je li tako, Almire? To je bilo... Okej. Da, i Bosanac ga uzo, dobar je bio, naravno. Nekako imam utisak da su to pesme koje ostaju. Pa jeste, tu pesmu radio Slavko Stefanović. Ovo je sa MC-ima i DJ-ima, nekako to je... Pa to su pesme koje prolaze, koje traju po mesec, dva. Da. To su pesme, što bih rekao, pesme za posao. Ali, brate, ti si pevačina. Ti moraš da snimiš. Pa dobro, to bi je došao kraj, sad krećemo u pravom smeru. Sad sve je novo. Sad sve je s početka. Sve je novo. E, dobro. Ja sam rekao jednu stvar. Mi o svim našim gostima uradimo ankete. Naravno, vidit ćemo i anketu o Mini. A pre jedno par nedelja smo vidjeli i anketu o Džaniju. Pa smo rešili da sad ne uradimo anketu o Džaniju, nego opustimo nešto drugo. Gram produkcija je bila kod Džanija u poseti kući. E, i vidit ćemo jedan prilog. Džani, jel može? Ajde. Ajde, da vidimo ženu, deco, sve. I nema još unučadi, nema. Nema još. Biće. Hajmo da vidimo, dobro. Kod Džanija u poseti. Dobrodošli, familijo, u moj skromni dom kod familije vaše. Zvolite. To su moje stare slike koje to polako godinama već uzimamo i kupimo i tako zakačimo i da stoji tu lepo da gledamo, da živimo. Selo moje lepše od Pariza. Malo gospođe tamo, čisto se vratimo u detinstvo. Ona je bila bivša devojka našeg, pa ne znam, ja super je rekao, Kasandra. To je samo ukras. Ništa nisam pročitao. To žena moja čita, brate, ona voli da čita. Zavisi mene, pa ja, da sam čitao, završio bi neki fakultet ozbiljan. Srednju školu, hvala Bogu, druga završio. Hvala te Bogu. Vino je spremno. Tompu samo se zvodi neki esteri. Volim tako, dobru čašu vina da zapalim cigaru. Pa to su moji fanovi. Na prvi lampu, naš pazio na celo svetni noć, Džanino parti kao, brate, mi te volimo i onda naš novi. Tako pusti me poklona, stavi gajbu piva, popivamo, ono se opustimo, odmah se vrati u vojno lice, veselo da bude atmosfera kako treba. Pa ovo je jedini koji mene traži pare kući, na koju se je to moja duša mala, to je moj mali život. Jedini ništa ne traži, samo... Ajde, to vam, opasam, brate. To je moja slika, moja slava, Sveti Aranđel. A ovo je izbor čaša, recimo, sve zavisi što pijem. Ako pijem rakice, neke specijalne, to su male čašice za piva, ali pošto sam ja pivđija, to su kriglice, to ja stvarno obožavam, to mi je sve za pivo. Patrijak Pavlija, meni je kum poklonio dok je bio živ Sveto pismo sa posvetom Patrijaka, što mi jako, moj kum Belošević mi je poklonio i stvarno mi je draga ta slika i ta posveta njegova sa svimi. Idemo u Tompus bar, moj najomiljeniji deo ovde, ja ovde najskrenije volim da sednem. Jopa, vidi ga, žena ostavila ili neka. Ili od sinova neka devojka, strašno, ja ubiću vas djeca. A na teras ima mučenje, brate. Čuvena Dragica Burazerova.
cipele. Ja ti rećem dola dana, pijem kafu, ovim televizor. Up, up. Moli, ne budeš dobar, sicimo. Kosovka devojka, ja to stvarno moje iz Kosova, da ih Bog poživi, Kosovce moje sve. Evo ga, kofer je spreman, familio, samo još da krenem. Bog da vas poživi, familio, volim vas. Ovi iz Granda će moji dobiti otkaz, da znaš. Da montiraju priloga, da ne stave slađu. Eto, vidiš. A? Imaš minus, direktore. Ma te, sad smo, vidi, sad smo svi u problemu. I ti, i ja, i ovi koji su radili i snimali. Šifra izađe i mirna situacija. Da, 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 da. Ali ja pozdravljam slađu, znaš. Problem rešen. Đani, ti imaš troje dece, ili tako? Da. Četvoro, troje. Troje. Troje dece, sa slađom. Sa slađom, i nema više nijedno. Jel ti to prvi brak i poslednji brak? Prvi brak. Da, prvi brak. Prvi i poslednji. I poslednji. Da, ostaviš. Velika deca. Darko, ovo bude drugi i poslednji, znaš. Može tako? Naravno, naravno. Dobro. E, sad će Đani nešto da nam otpeva. Nešto, šta? Pesmu od Miće, pokojnog Nikolića, Laka zemlja, bratu mom. Ostavljam te na tri dana. Miće pred smrt mi ovu pesmu bukvalno napisao i kaže, ovo je za tebe, familija moja. Kako se zoveš jednom? Ostavljam te na tri dana. Ajde. Zvoli, Đani. Familija. Nema bre, majster ostaje majster. To je to, još jednom da vas podsjetimo. 8. marta, velika Beogradska Štark Arena, veliki koncert Đanija i zaista mislim da će to biti jedan pravi spektakl jedno. To će biti ludnica, to ja znam, Đani, nema potrebe. Vidio sam šta je bilo u Sava centru, brate, ono, samo što nije pao krov. A bit će još jače. Bit će još jače, da. Dobro. Nastavljamo dalje sa našom emisijom. Vi koji ste se možda kasnije malo uključili, samo kažemo, gosti su Mina Kostić i Jay, Đani i Darko Lazić. E, Darko, evo već kad si tu, da vidimo i jedno tvoje napevavanje takođe sa Šabanom Šavlićem. Još jedno ima? Da, da. Ja ne znam. Svaki čovek ima slabosti i mane, a moje su eto društvo i kafane. Zato me ne pitaj ni s kim sam, ni gde sam, prihvati me samo tako kakav jesam. Veruj meni, ljubavi, da na svetu celom ne postoji nigde princ na konju belom. Veruj meni, ljubavi, da na svetu celom ne postoji nigde princ na konju. Da vidimo, evo Darko već. Može? Da, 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 odmah idemo još jednu sledeću. Umoran od noći, slavljen od života, na mome odelu tragovi od kiše. Ja bi se ljubavi, ja ne mogu više. Otvori mi svoja vrata. Ja sam čovek koji kuca. Bedni sluga, što te voli, zarobljenik, što te voli, i kraljice. Svoja vrata.
dobro si se nosio sa kraljem, da znaš. Da. Da. Idemo dalje, evo imamo još jednog gosta, dugo nam nije bio ovde u specijalu. Ne znam ni poslednji put da, kad je gostao i dalje je gostao, ali jedan zaista divan momak, veliki ljubimac Ace Lukasa, moram da kažem, a i moj takođe, Nebojša Vojvodić. Momak koji je završio takmičenje isto kada i Darko Lazić, tako? Je, tako? Tako je, ta generacija. Da, da. To je bila Darko. Generacija. Darko Lazić, Nebojša Vojvodić, Saša Kapor, Milan Topalović Topalko, Joca Stefanović i Sloba Lasić. Tako je, naša. Najjača generacija. A, jeste. Najjača generacija. Mogu da iskoristim priliku samo jednu? Može. Nismo se, nismo se dugo videli. Ljubite me. Kako se Nebojša? Odlično, raspoložen i spremili smo nešto lepo, nešto novo. Da, ali pre toga samo da kažem, koliko te dugo nisam video. Za to vreme si se oženio. Tako je. Dobio si? Nisam još, očekujemo blizance kroz dva meseca. Aha, bravo. Aj se zna pol, muško žensko. Bata i seka. Bata i seka? Tako je. Bravo, Vojvodići. Tako je. Širite se. Završio sam fakultet, stambeno se obezbedio. Sve se završio, direktore, sad samo pesmu. To su zvezde Granda. Tako je, bravo, majstore. Odlično. Nova pesma, je tako? Imamo tako je. Sveža svetska premijera tako u je. Specijalu. Tako je. Pesma se zove kako? Ovaj krevet moj, tekst je pisala Marina Tucaković, muzika Bojan Vasić, aranžman Marko Cvetković. I to je to. Lepo. Vidiš, Jay, ništa bez Marina Tucaković. Ništa, nema. Maki, mnogo te volimo. Ajde, izvoli. Hvala. Čelu piše mi tvoj, jer si od mene to tražila. Rečeno, učinjeno, srce je opčinjeno, ko da si uvek u njemu bila. I ništa ne treba mi, osim tvog zagrljaja, ni lude noći, luđa svitanja. Na moja pitanja si jedini odgovor ti, od takvoj samo se sanja. Ne bi više ovaj krevet moj s nekom drugom ni mrtav delio, predugo sam ovo srce kao kofer se lio. Od jedne pa do druge samo me izbavila. I ništa ne treba mi, osim tvog zagrljaja, ni lude noći, luđa svitanja. Na moja pitanja si jedini odgovor ti, od takvoj samo se sanja. Ovaj krevet moj s nekom drugim
s nekom drugom ni mrtav delio. Predugo sam ovo srce kao kofer selio. Od jedne pa do druge tebi bol ti nadmeo, to bi teže od tebe podmeo. Da si moja kazna i nagrada za sve brigame, od sebe više volim te. Šta ti kažem, imaš lepu pesmu, imaš divnu suprugu, blizanci dolaze, skućio si se, sve ti dobro ide u životu, je li tako? Tako neki je. Sa srećom i neki ide tako i dalje. Hvala najlepši, direktore. Još jedan aplauz za Nebojšu Vojvodića. Svako dobro. Mi idemo na drugi deo kviza. Samo da kažem da je rezultat trenutni 6-2 za Džeja i za Minu. Ovi su nezgodni, ovi ovde. Ali ču, da. Stariji si. Ne, sam čuo da sam poginao, pa zbog toga, vrati. Ne. Da. Stariji smo, pa smo zato... Idemo dalje. Da vidimo sledeće pitanje. Ajde. Kaže ovako. Ko je bio prvi pevač sa XU prostora koji je održao koncert u Beogradskoj areni? Džiboni, Toše Proeski, Zdravko Čolić ili Željko Samardžić? Znači, ko je bio prvi pevač sa XU prostora koji je održao koncert u Beogradskoj areni? Jedan od ovih četvoro. Džiboni, Toše Proeski, Zdravko Čolić ili Željko Samardžić? Dva poena ćemo ovde dati da vidimo šta vi kažete. Vi kažete Čola, vi kažete Željko Samardžić. Nekako Željko ti je u glavi stalno zbog toga 8. marta, on je to arenu bio zakupio stalno, a sad si ti to preoteo i ne daš. Dobro. Tačan odgovor je Zdravko Čolić 15. i 16. oktobra 2005. godine. Ova Mina i Džej opasni su. A predajemo se, nema veze. Ubišemo se. Čekaj, čekaj, polako. Daću ja tamo i po 4 poena da vidim. Da li može neko stigati. Idemo, sledeće pitanje. Sledeće pitanje glasi. Da li je Suzana Mančić svoje pojavljivanje u javnosti započela kao pevačica ili kao voditeljka? Voditeljka. Kao pevačica. Kao pevačica. Samo spusti dole. Evo, recimo, ovde ćemo dati 3 poena. Ajde. Kome? Pa ajde, da vidim, šta kažeš? O, pa vi ćete daleko da odmahnite. Pokaži tamo. Voditeljka, vi kažete pevačica. Tačan odgovor je pevačica. Sa nepunim 18 godina bila je članica grupe Trag sa kojom je snimila... Pa dobro, jedno mi je. Pevačica, sada smo u školu još. E, dobro. 3 poena ovde imamo, prema tome, evo ga, 5. Dobro, 8-5, nije strašno. Jedno mi ja da pogrešim. Idemo dalje. Kaže ovako, sa kojom grupom, bendom, Peđa Medenica nije snimio duetsku pesmu? Znači, sa dva benda je snimio, s jednom nije. Amadeus, Ministarke ili Lapsus? Sa jednom od ove tri grupe Peđa Medenica nije snimio duetsku pesmu, a to je, da vidimo... Tišina, bre! Naravno. Tako je, umesto mene kažeš, podignite, da vidim. Vi kažete Lapsus, vi kažete Lapsus, tačan odgovor je Lapsus. Ovo je kad je Medenica, sve znate, da, dobro. Idemo dalje. Kaže da pogledamo snimak, ajmo. Ajmo, Beograde! Ili ne oklevaj, što sa mnom ovde imaš sve. A pomiluj me pa za kraj, ubi me nežo, molim te. Kažem ti odlazi, jer paši me da ipak smeš, da skupiš hrabro zadnji put i da izbrže ostaneš ruke! Aca Lukas je svoj 10. jubilani koncert održao na Marakani 2011. 2012. ili 2013. Tiho, da vidimo. Mina odmah piše, ja ovo nisam video u životu, koliko brzo žena piše odmah. Da vidimo šta će napisati Đani i Darko.
Da vidim. Još jedan broj mi volio. Kaže, Đani, napisao je 2-0-1, kaže, još samo mi jedan broj fali da pogodim tačno. Sad ili je jedinica, ili je dvojka, ili je trojka. Dobro, podignite. Da vidimo. 2011. Vi kažete 2012. Dobro, tačan odgovor je 2013. Au, strašno. E, pa znate o čemu se radi? Luka se toliko koncerta održao. Što Areni, što Marakana, što ne znam gde sve, mislim, kraj. Dobro, niko nije dobio poene, idemo dalje. Kaže dalje ovako. Izbacite Uljeza, Usnija Ređepova, Ekstra Nena, Maja Odžakljevska i Snežana Savić. Znači, jedan ne pripada ovoj četvorci po nečemu. Po dobro. Nečem. Četiri. Ja sam gotova. Usnija. Usnija. Pusti, pusti samo. Podi... Vi kažete četiri, okreni lepo da se vidi četiri. Nemoj da mi... Da, a vi kažete... Znači, Snežana Savić, vi kažete Usnija. Što Usnija? Pa ona je pevala narodnu muziku. Ne, nisam kapirao. Pa dobro, i Snežana Savić je pevala. Pa šta je Nova ljubav? Jel nije narodnjak? Tri poljubca hod? Znači, pa dobro, to nije. Vi kažete Snežana Savić, zašto? Znači, to je jedina ona glumica. Maja Čaklijevska, mislim da. Jedina ona glumica. Evo, pogledajte sada ovo. Znači, sve osim Ekstra Nene su glumile Koštanu. Eto. I šta? A Darko je znao. Imao sam utisak da je znao i da je... A čutiš? A sve ti može? Evo, sire. Ništa. Nema pitanja. Nema odgovora. Da, nema odgovora. Nema pojena. Dobro da vidimo. Sledeće pitanje. Jedan od autora muzike za seriju Žigosani u reketu. Jeste gledali ovo Žigosani u reketu, sa što ide na prvoj srpskoj, na ovoj televiziji, naravno. Kako ne gledaš, Đani? Pa to je trenutno najbolja serija koja ide na svim televizijama. Žigosani u reketu. Ali dobro, nema veze. Sad, ajde. Jedan od autora muzike za ovu seriju je Saša Lošić, Goran Bregović i Željko Joksimović. Aha. Željko. Šta je, familija? Četiri. Aha, u redu je. Broj četiri. U redu je. Ajmo, gotovo. Gotovo? Da vidim šta vi kažete. Za dva po jedan vi kažete Željko Joksimović, vi kažete Saša Lošić. Da vidimo šta kaže. Tačan odgovor je Saša Lošić. Opa, ja sam ti rekao. I ja sam ti rekao. Ko je pobedio? Nemoj da ga slušaš više dalje. Nemoj da slušaš, sve pogrešno napiše. Rekao za duzi olovku. Dobro, idemo dalje. 8-7. Ovo je frka 8-7. Nada Topčagić. U koliko filmova i serija se pojavila Nada Topčagić? U koliko filmova i serija se pojavila Nada Topčagić? U 3, u 4 ili u 5? Koliko? Dobro. Ajde. Da vidimo šta kaže za dva poena. Vi kažete u tri filma i serije, vi kažete u pet. Da vidimo, tačan odgovor je pet. Soko šljiva, kamionđije dva, supermarket, sekula i njegove žene i bolje od Bekstva. Ovi krenuli u opasno, pazi ti sad. 9-8, Mina, Jay, pa daj, ne daj to sve. Sad ćemo mi da dobijemo. Ajde, da vidimo, sledeće pitanje kaže, gotovo. Nema više. Daj sad. Nema više. Ovo je zadnje pitanje. U foto finišu. Ja vam čestitam. Hvala. Svaka čast. Navio sam Minu. A Mina je sve znala do samog kraja. Do samog kraja i tu je pala. Dobro, da vidimo... Šta ćemo sada da vidimo? Da vidimo od sinoć lutajuću kameru. Zima ne pušća, a za toplovod krvotoka zna se najbolje šljiva ljuta. Boske je očigledno upućen u destilerijski ogrev. Ali Ana nije. Čudo, a Mrka je baš ekspert za tu vrstu grejanja. a David u kratkim rukavima. Pa kad sediš pored djece, radijatori su suvišni. Šta je sad, Danči, jel promaja? Boske, zatvori usta, bre. Mara ima drugih problema sa stolicom. Maro, jesi sigurna da tu vrstu tvrde stolice rešava majstor? Možda je pre slučaj za Nadu Macuru. Osmeh na licu znači ipak je slučaj za majstora.
Wow, rodili je Vrići ove godine. Kad ste već u žiriju, možete li nam biti žiranti? Ne brinite, ako ste vernici, verujte nam, Bog će da vam vrati. Sale, ne zezamo ih mi, tebe mi. To neko iz mase. Sram te bilo ti neko iz mase. Stanac voli sistem, sam svoj majstor. Wow, kako čisti. Hvala, Boski, ako nastaviš da je majstorišeš, bit će... Ostali samo dubnici. I Jelena ima problema sa nečistoćama. A na ovakvim mestima mnogi bi joj se našli da pripomognu. Viki, pobogu, ovo je takmičenje pevača, ne mesara. Ruku na srce, ovde butkica ima više nego mesara. Maro, ne bismo da te bedačimo, ali njena vrsta plesa ne ide bez žestokog mrdanja mesa. Boske, ne bismo da nas pogrešno shvatiš, ali duvaj ga. Srećom, nije nas pogrešno shvatio. I bre, Jelena, što ne ponese Benkicu? A Boske je tu uvek da joj se nađe u nevolji. Bolan jeco, vrijeme je za jedan sistematski pregled. I kako ono narod kaže... Ne grli lep, nego uporan. Da, da. Nakon početnog neuspeha, Mara je promenila učitelja plesa i prešla na kebu. Taj stil joj očito bolje leži. Žene sve više vladaju muškarcima, a evo jednog tipičnog primjera. Sale, ruku joj daj, al fotelju nikako. Sreća tvoja, pa se mozak ne nalazi u rukama. Au, jelo, polako, sto ripanje, poletećeš bre. Onda ne bi bilo preterano reći didla ko bio je. A Boski i Mara imaju korisne savete kako ulepšati ovaj jecin performans. Svi smo uz vas. A polako sto radovanja ako ne želite da poljubite vrata doma svog. Boske, Boske, igraš se sa vatrom. Poljubi me, muškarčino moja. E, kad muškarca navadiš, posle ga ne moš skinuti iz grbače. E, ako ovako nastavi, Mrka će raditi na njegovoj grbači. A i šire. Lepo je kad se smeješ, ali Maro, pazi da se ne zagrcneš. Jelena je uvek volela da nosi skupe stvari. Kupiš čizme kod Kineza, obložiš ih dolarima i budeš na visok nivo. Ne, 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 neće jeca. Ona u seljani džiberane pije samo andole i bensedine. Jelo, nemoj posle da se ljuti što ti ljudi povezuju sa raznim vrstama patke. Boske, vreme je da se rastajemo. Baš mu je teško palo. Mislim da je dobra prilika, Darko, da otpevaš jednu pesmu. Naravno, pesmu koju mi je Šaban Šaulić napisao i posvetio, tako da to nju ću sad otpevati. Pesma se zove kako? Pesma se zove Ja te volim. Vidi, Šaban je mnogima pisao pesme, ali zaista, eto, ostaće ti jedna... Jedna lepa uspomena. Zadovoljstvo. I čast. Čast, tako je. Kako se zove pesma, še jednom? Ja te volim. Ja te volim. Darko Lazić. I da umrem
svakoj krčmi, da bar malo nađem srcu mira. Ciganinu zadnju paru daću, da za bolu dušu mi zasvira. Ciganinu zadnju paru daću, da za bolu dušu mi zasvira. Tebe živim, samo tebi ja se divim. I da umrem i oživim, opet tebi da se te poljubim. Hvala. Stvarno. Uf. Ja te odio na klopu. Hvala, lepo. Hvala od srca. A vidi, ajde već kad te Mina poljubila, da vidimo šta narod kaže kad je u pitanju Mina Kostić. Dajte mi prilog. Da li se Mina udavala? Jasno. Možda više puta. Znam da ima djecu sa nekim likom. Jedno, dva puta. Da. Da. Za Igora. Igor X. Ne, za vlasnika taksi udruženja. Nekom. Uf, jeste, ja mislim. Ali mislim da to nije bilo baš nešto toliko u javnosti ispraćeno, tako da ne znam. Da li je imala duetsku pesmu sa Džejom? Mislim da sad treba da sad ima. Jeste. Slavija. Moguće, ne znam. Volim Džeja volim. Da, bravo. Džeja volim, nje ne volim. Pa ne bih se, ne sjećam se, ne pratim baš toliko, ali Džeja volim, ali nju ne volim. Tako da ne znam da li je imala neku pesmu. Jeste, Slavija. Pa Vukov spomenik. Pa, znači, Slavija je hit, tako da novu ne znam. Džeja, Cecu, Jacu, Lukas. Sve drugo je nula. Kada kažu da je Mina džepna Venera, šta to znači? Džepna Venera, pa ovako malo sitnije građe, a lepe građe. Sitnije, ali lepe građe. Kao bomba. Mala li slatka? Ona je previše slatka i jako je lepo upakovana. Izuzetno lepa žena. Sa kim bi sa javne scene bila lep par? Pa, od ovih zabavnih, ja mislim, s Acom Pejovićem, tako, to, Marko Bulat, nešto na tu foru, mislim da je njoj to odgovara. Iskreno, ja otprilike nju vidim onako kao solo, opuštena žena koja prosto uživa uživa da bude sama. Neka bude Džani. Pa možda sa nekim političarem, recimo Ivicom Dačić. Pa što se kaže, Džanijeva supruga? Pa neću više prodavati jabuku. Slađe će da se složi. Moram da prodam jabuku. Šta kaže ovaj? S kim bi Mina bila lepar sa Džanijevom? Zanio bi se lepo. Joj, slađa da čuje. Mali dinamitni. To je slađa, ovo su samo ljudi rekli, veruj mi, to nema nikakve veze. Ne, sve je živa istina. Ali... Mina i Džej, izvolite ovdje na scenu. Hvala. Mina, dok izlaziš priča o pesmi, petna se zove... Nema dalje. Nema dalje, koja ne radi pesma? Opet Rale, gore na pričanku. Da, Rale i idemo dalje. Lošac. Jel' tako? Da. Super. Pesma se zove? Idemo reci, dalje. Nema dalje. Nema dalje. I naravno da... Idemo. Da veliki napomenem... aplauz za Minu i za Džeja. Neuništivog Džeja. Ajde, Džeja.
Kovačević i Mila Kostić, bravo. Super, nema dalje. Nova pesma, novi duet. Ja bih samo želeo da vas podsjetim sve vas da inače 8. marta, a 11. i 12. Marija Šerifović je u Sava centru. Da. Jel, šta ćete radiš ovo ako se Rena proda, pa ovi kažu, ajde još jedan koncert, hoćeš ono Sava centar ili ne? Ne, ništa. Nešto, dosta. A, dosta. Dosta, evo jedan, vrte, do godine. Prošle godine bio Sava centar, je li tako? Svaki godine po jedan. Da, ove godine Rena, sledeće godine ili za dve godine, neko ušće, neki stadion, nešto. Ako da, dragi Bog, samo. Znaš, gde bi isto dobro bilo da nastupiš? Na Tašmajdanu. To je bilo pravo mesto. I to je interesantno. Znaš da je to interesantno? Da, dobro. Vreme je za Stojanku i za Brku. Pokraj Save, pokraj Save. E, zdravo, dečko. Nemam baš mnogo vremena, znaš. Ćao, brate. Ćao. Ajde, kako se zoveš? Ja se zovem Mile. Mile, jesi pevao negde, nastupao? Nisam nigde, ovo mi je amaterski iz Dubavi, ali ja sam ono, šlager pevač. A to, a šta imaš u škole? Po škole imam 100 metara do škole i od škole isto tu blizu. E, dečko, ajde, nemam vremena ceo dan za tebe. Aj, pevaj. Aj, da čujem. Samo malo da uđem u emociju, malo da trebam. Ajde, ajde. Pokraj Save, zvezde male. Šta je, bre, to? Tvoje oči zaspale. Šta je, bre, to? Bre, šta je, bre, to? Jesi normalan, bre? Pa ti si, bre... Ispljuvak čoveče, ispljuvak, pa to majka jednom rađa, bre, samo, alo, bre. Šta mi pevaš ko p***a, bre, reka? Pokraj Save, bre, da... Pa ja sam šlager pevač. Dajmo ga, bre, koji šlager, bre? Pokraj Save, daj emociju, bre, daj. Ajmo iz početka. Pokraj Save, zvezde male. Koje zvezde, bre? Ne znaš reči, čoveče. Ne znaš reči. Došao si ovde, ne znaš reči, bre. Pa je li ti misliš da imam vremena za tebe, bre? Pokraj Save, breze male. A breze? Ja znam da je neko drvo, breze, ne mogu sjetiti. Breze, bre. Pokraj Save. Vidi, koliki si konj, bre, ne znaš da pevaš. Pa ti, bre, ti si konj. Razumeš, konjina jedna. Ako ti možeš da voziš 360 i ja to vidim, ja ću te nagazim, čoveče. Nagazit ću te, razumeš? Ajde, pevaj. Pokraj Save, pičina breze male, konju... Alo, bre, tako što pevaš, idi kući kod mame, pa pevaj, bre. Kod mame da pevaš. Misliš, ja imam ovde vremena, se zajebavam sa tobom. Ajde, znaš neku dečiju pesmu? Dečiju, znam. Ajde. Dejo majstore, pa ti si Bog. Ko ti rekao pevaš navijačke pesme, dečju pesmu, bre? Pa to, ko je dečju? Ajmo, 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 požuri. Nema, od tebe leba, čoveče. Džaba, ja tebi pričam, ti si dečko potpuni promašaj. Ja sam hteo samo da me malo ljudi vide. Šta da te vide, si ti čuo neka za Ljubivoja Ršumovića? Jesam, ima brkove ko ja. Ima, jesi čuo za Desanku Maksimović? Ona nema brkove. Eto, vidiš da nisi normalno. Ali ti si potpuno... Ja... E, nema, moje vreme... A mislim, vreme... brate, bit će dovoljno za dva nema, glasa. Nemam, bre, ide u p***. Nemam vremena, bre, ja. Pa je bolje da sam bio kod Jelene Karleuše. Ona moli za treći glas za njene kandidate. Bože, sačuvaj, sakloni, kaki manijak. Sinoć je dosta kandidata prošlo, pa smo to podelili u dve grupe. Prvu ste već videli, a sada, evo da ih se predstavi i ova druga grupa. Denis Ahmetović iz Zagreba, 25 godina. Viki mi je mentor. Viki mentor, super. Dalje. Milica Čikarić, dolazim iz Jagodine, imam 17 godina i moj mentor je Jelena Karleuša. Da, Jelena Karleuša, dobro. Dobar dan svima. Zovem se Daniel Vasić, dolazim iz Vrnjačke Banje i imam 22 godina. Mentor mi je Marija. Marija, dobro. Zdravo na site, Jelena Milenkovska od Skopija, 25 godine, mentor Ana Bekuta. Ana Bekuta i? Dobro večer svima, moje ime je Hali Zahirović, dolazim iz Živinica, Bosna i Hercegovina
i moj mentor je produkcija. Tako je, bravo majstore. Ajde, a svi ste zaista bili dobri, pa pokažite evo i danas šta ste to sinoć pevali. Sreli smo se u proleće rano, kad je cveće liva nama zvalo. Najljepše sam ruše tebi poklanjao i svoj ljubav od srca ti dao. Najljepše sam ruše tebi poklanjao i svoj ljubav od srca ti dao. Ti si žena koju ludo moje srce nada da ćeš opet sa prolećem rani u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo voli i kojoj se moje srce nada da ćeš opet sa prolećem rani u moj život doći iznenada. Da je uhvatim probam, kroz prste mi prolazi. Da ti otvorim vrata, da li si lud, opet dobra i sama. Po koji put, zar da olako bacim toliki trud. Izvini se. I počni da me zauvek voliš, počni za pa, baš kao nekad mi, a to je prošla stvar, zakunem onaj dan, kad sam te ranio ja, lud sam bio, što sam te ostavio. Tvoje suze su me stigle, tvoje kletve mi pod kožom, meni dobro nije, odkad nisam s tobom. Jednu godinu je dana, a ja po kampanama tražim neku kao mi, da li tražam. Evo godinu je dana, a ja po kampanama tražim neku kao mi, da li tražam. Tvoje su usne bile ukusne. Naše su pjesme žalosne, naše su pesme bile žalosne. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Oh, yeah, yeah. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati.
nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Zatrem padam u dubine, začas letim u visine, zatrem padam u dubine, pa se smejem od miline, kad gledam oči te, plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo, videh te zaljubim se, oko moje oko plavo. Plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo, videh te, zaljubim se, oko moje oko plavo. Bravo, deco, bravo, deco. Mislim da ste zasluženo otišli dalje, možete gledati se na svoje mesto. A mi da vidimo šta ćemo gledati u novoj emisiji Nikad nije kasno. Ja čekam taksi u Mitrovici, znaš, negde. I najlazem bračni par pored mene i gledaju, nikad nije kasno. Joj, ja sam zanemela. Ne znam, ja sam ostala bez teksta zato što čuje se, osjeća se, toliko ste srčani, toliko sve to zdušno, onako puno mnogom radite da prosto ja kao glumica, ja samo to gledam. Neko nam se spremio za emisiju, čini mi se, jel da? Nisam, baš onako iz sveg srca kako sam zamislio, tako sam i rekao. Alaj vole Draganu i Žiku, alaj vole Draganu i Žiku, aj sopru sa sve armoniku, aj sopru sa sve armoniku. Svaku ženu Žika gleda strasno, svaku ženu Žika gleda strasno, zato snima nikad nije kasno, zato snima nikad nije kasno. I posle će da pišu u novinama kako je Žika završio u parku. Znaš, da. Uzgoje. Evo, došli smo do kraja i ovog specijala. Samo kažemo i ko su naši prijatelji. Prijatelji mi se Vitali su venogel za probleme prošenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Zatim NetTV Plus, bilo gde u svetu, gledajte preko 200 XU kanala. 7 dana unazad na 6 uređa u okviru samo jedne pretplate. NetTV Plus, samo original. Prijatelji mi se Vitali su sport krim koji se preporučuje kod rume, artritisa, spondilozom, baga, išijas i sportskih povreda. Sport krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A tu su i goji sokovi sa goji bobicama sa Himalaja, goji jabuka i goji malina, budi prirodan, budi srećan, goji. Sa nama je Jumis Niš koji poručuje Jumis supe nisu skupe i mogu svuda da se kupe. Prijatelj vaše kuhinje, Jumis Niš. Prijatelj emisije Namešteno Manović koji je opremio naš studio i salona nameštaja koji se nalazi u shopping centru Betex u Beogradu na Malom Brdu. Njihova poruka je sa nama su lepši snovi i naravno uvek sa nama hirurgija, doktor Đoković, zdravlje i lepota. E sad ovako, ovo je Jumisove proizvode što lepo je. To ću Mini da dam. Mina, izvoli. To je za hvala. Tebe. Ej, a vidi ovaj venogel i ovaj sports cream i sve to. Ja ću Darko da dam. Vidi, Darko, treba će ti ovo, veruj mi, za jedan dobar oporavak. E, sada, još jednom samo da ne zaboravimo. 8. marta, najveći spektakl, verovatno, u ovoj godini. Štark Arena, Džani, želim ti svu sreću. Hvala, familio. Znam da ćeš da razvališ. Moram ovog puta da pozdravim Slađu tvoju, ništa bez Slađe, moram to da kažem. I ja te pozdravljam ženom, i deca i familiju. I deca i familiju. I to je to. Darko, želim ti brzo oporavak. Hvala lepo. Da snimiš nove pesme, da se vidimo ovde u Grandu, naravno. To je to. Mini i Džeju takođe, želim sve najbolje i da ponovimo, Marija Šerifović 8. 11. i 12. u Sava centru. Da li će dalje da tera koncerte, ne znam, ali svako je čast. U svakom slučaju, prijatno, doviđenja i ostanite uz kanal ove televizije.